a potencijalno iskopavanje litijuma u Srbiji pretvorilo se ovog leta u glavnu političku temu. Zagovornici litijum reklamiraju kao srpsku naftu, jer između ostalog za sada neophodan u industriji baterija raznih tipova, pa i onih za električne automobile. Međutim, iako se smatraju budućnošću svetskog saobraćaja, prodaja električnih automobila u zapadnoj Evropi, statistika kaže, poslednjih godinu dana pada. Oni su i dalje, čak i tamo, većinu tamošnjeg stanovništva previše skupi. A istovremeno slušamo izveštaje o testiranjima nekih novih tipova baterija i novih pogona, poput vodoničnog. Dokle smo stigli i kude idemo sa uvođenjem električnog auta u naše svakodnevne živote? U dnevniku večeras razgovaram sa profesorom Mašinskog fakulteta, čija specijalnost upravo konstrukcija automobila, Ivanom Blagojevićem. Profesor, dobro večer. Hvala. Dobro večer. Hvala vam se. Vi ste pre nešto više, pogledao sam pre nešto više od dve godine ste bili u ovom studiju i razgovarali smo na sličnu temu i vi ste tada rekli da niste veliki optimista po pitanju omasovljenja električnih automobila, inače, a pogotovo u Srbiji, iz više razloga. Navodili ste tada i razloge. Da li se tu nešto promenilo dve i nešto godine kasnije? Pa mislim da nije. Pokušat ću inženjerski da odgovorim to brojkama. Pre svega, reći ću koliko ima punjača. U Srbiji ima nešto oko 150 javnih punjača. Primera radi, u našoj okolini, prvi zapadni sused, ima nešto preko 1000. Njihov zapadni sused, znači u Sloveniji, je to nešto oko 1600-1650. Jedna Nemačka ima 120.000, Francuska isto oko 120.000, dok Holandija prednjači sa 145-6.000 punjača. Znači, ako izračunamo, to je nekih 1000 puta više nego što je u Srbiji. Ako govorimo o broju električnih automobila u Srbiji, trenutno ih je registrovano negde oko 3000, što u odnosu na ukupnu cifru registrovanih automobila iznosi nešto malo više od 1%. A odnos, pošto nemamo mnogo, u Nemačkoj ima mnogo puta više automobila, koliko je po broju električnih automobila po punjaču? To možda realnije pokazuje. Znate kako, realnije reći po broju stanovnika. Mi tu vrlo loše stojimo. U Nemačkoj i Holandiji je ta brojka znatno veća, negde oko 14-15 puta veća nego kod nas. Međutim, kad se pogleda i broj automobila koji mi imamo, broj punjača nije dovoljno. Ali ako pogledamo, broj hibridnih automobila je znatno veći nego što je to bilo prošli put kad smo se vi i ja videli. Znači, ta brojka je negde oko 20.000, što će reći, ipak se nešto pomera. Znači, savremenije tehnologije ipak ulaze na tržište Srbije. Ako pominjemo još i broj automobila u drugim zemljama, isto ne možemo se pohvaliti. Znači, u Evropskoj uniji ima znatno više registrovanih električnih automobila. Opet napominjem, to je kod nas svega 1,1% od ukupnog broja. Vi ste pominjali, koliko sećam prošli put, i količinu struje potrebnu da servisira, da se pune sve veći broj automobila. Za sada taj broj, sami kažete, nije toliko veliki za našu električnu mrežu, ali ako bi bio veći, trebalo bi da proizvodimo više struje, koja je posebna tema, i to uvozimo, pa malo izvozimo i tako dalje. Tačno. Međutim, tu bih naglasio prvo da se ništa nije promenilo u onom odnosu dobijanja struje iz fosilnih goriva, iz uglja pre svega i iz ekoloških izvora. Mi smo tu ostali na istom procentu kao što smo bili pre dve godine, što samo ukazuje na to da kod nas električni automobil i dalje ne može da se nazove potpuno ekološkim vozilom, što je u slučaju u nekim zapadnoevropskim zemljama. Moram da pomenem da jedini pomeraj je napravljen u ceni električnih automobila. One su počele da padaju i već imamo automobile B segmenta koji se približavaju cifri. Šta je tu glavni razlog pojeftinjenja? Omasovljenje proizvodnje ili nekih komponenata koje su jeftinije sada? Omasovljenje proizvodnje sa jedne strane, drugo, nagoveštaj prodora novih tehnologija i novih tipova baterija na neki način. Čuli smo i zvaničnika Stellantisa koji je to najavljujući novi Fiat Grande Panda i rekao da se očekuje žestok prodor kineskih proizvođača i cena koja će biti za 30% manje u odnosu na evropsku konkurenciju. On je tu pomenuo jeftiniju radnu snagu, ali bih ja rekao da to baš nije do kraja istina, da tu ima novih tehnologija, pre svega u načinu skladišćenja električne energije. Da, nešto smo čuli, bar mi laici, onako po portalima vidimo uspešno testirana moćna natrijumska baterija. Sad kažu opet upućeni, natrijum je mnogo jeftinija sirovina od litijuma, pa onda dalje, eto je. Jeste.
Prvo, razvoj natrijumskih baterija i litijumskih je počelo u isto vreme, krajem 70. godina, posle naftne krize. Šta je dao tad prednost litijumskim baterijima? Litijum ima, bez obzira što su po hemijskom, odnosno po hemiji, spadaju u istu grupu hemijskih elemenata, litijum ima znatno bolju energetsku gustinu, što će reći, za istu težinu on može da uskladišti više električne energije. I to mu je u početku dalo prednost i na neki način sklonilo sa strane natrijumske baterije. Međutim, u poslednje 2-3 godine, posebno od juna 2001. godine, kad je litijum karbonat poskupeo enormno, i to poskupljenje išlo sve do sredine 2022, odnosno do novembra 2022. Kineski proizvođači su na neki način se odlučili za drugu koncepciju i da se vrate natrijumskim baterijama. Natrijumske baterije imaju ogromne prednosti. Pomenuću samo neke. Prvo, rad na niskim temperaturama je bolje nego kod litijumskih baterija. Drugo, natrijumske baterije su manje podložne požarima u slučaju kratkog spoja. Zatim, ekološki su potpuno korektne. Znači, natrijuma imate raspoloživog u velikim količinama. Lako se recikliraju. Brzina punjenja natrijumskih baterija takođe bolja nego litijumskih. Onako, sa stanovišta laika, kad se to čuje, može se zaključiti, pa vidite, nije litijum možda budućnost da bude nafta, nego ko ima natrijum? Tačno. A njega ima više, da. Jeste. Treba napomenuti i dalje gde je natrijumska baterija iza litijumskih. To je takođe ona energetska gustina. On i dalje ne može toliko da ima energije koliko može da ima litijumska baterija. Reda veličine u 2024. godini Kinezi su uspeli da dosegnu nekih 160 watt časa gustinu energije, dok je to kod litijumskih baterija i dalje negde preko 250, pa čak i 300. Ali ako se uporedi, recimo vozilo koje ima natrijumsku bateriju i litijum-ionsku bateriju, a ista su vozila, ista veličina baterije, otprilike u autonomiji to znači da za neku autonomiju kod litijumske baterije od 300 km, ovaj sa natrijumskim bi imao autonomiju od 250 km. Šta kod ovih klasičnih automobila ili motorom sa unutrašnjim sagorenjem, mi znamo po onim klasama šta ga čini skupljim ili jeftinijim, kvalite delova i tako dalje, čak znamo svi vozači neke tehničke performanse. Šta to kod električnog automobila njega u startu, čak i kod malog, čini toliko skupim za prosečne pojmove? Na prvom mestu baterije. Na prvom mestu baterije, odnosno materijal baterije, perspektive kako će se to razvijati u budućnosti i to ga čini na neki način najskupljim. Ostale komponente, elektromotor, on se ništa nije unapredio. On i dalje ima veoma visoku efikasnost i dalje se ne kvari, što je vrlo bitno. Znači, on je lak za održavanje. Lak za održavanje, jeste, to je bitno. Znači, osnovna stvar je u načinu skladištanja energije. Da li je to baterija, da li je to superkondenzator, da li je to vodonik, koji ste pomenuli. Da, da. Sad, mi smo zemlja polovnjaka i često smo i mi izveštavali o tome i kad je reč o ovim klasičnim automobilima. Između ostalog, nedavno smo pitali vlasnike placeva koji uvoze polovne automobile za električne automobile. On kaže, ne, to ne uvozimo toga ili nema, niti to iko kod nas traži. Kako stoji stvar, sad je tek to začelo, sa polovnim električnim automobilima? Da li ćemo u budućnosti, ako nemamo para, moći da kupimo dobar polovnjak električni, da li se oni habaju i troše na isti način? Šta je tu problem? Kod ovih klasičnih svi znamo šta je problem, a kod ovih? Ja moram da vam kažem da sam se obradovao toj vašoj informaciji da se polovna električna vozila slabo uvoze. Da. Prvo, protivnik sam toga zato što glavna komponenta koja kod električnog automobila strada jeste baterija. I bilo bi jako pogrešno da mi uvozimo polovne električne automobile gde je životni vek baterije pri kraju i da takvo vozi dolazi kod nas. Pogotovo u situaciji kada mi nemamo sistem reciklaža baterije kakav treba da imamo. Što će reći, ako treba da imamo električne automobile, onda je najbolje da to budu novi i po mogućstvu što jeftiniji električni automobili. Uvoz polovnih električnih automobila možda bude znatno loši nego što je to uvoz polovnih vozila koji koriste motore sa unutrašnjim sagorevanjem. Tako da, u svakom slučaju, trebalo bi i država da predupredi
masovni uvoz polovnih električnih automobila koji može da usledi posle, recimo, 4-5 godina kada Evropa želi da se oslobodi tih vozila. Oslobodi. Da li onda to što kažete raste broj hibridnih vozila, da li hibridni motori predstavljaju neku vrstu dobrog prelaznog modela gde onaj benzinski i električni deo nadomešćuju slabosti onog drugog? Svakako. Ja sam i pre 2 godine vama skrenuo pažnju da mislim da će period upotrebe hibridnih vozila biti znatno duži nego što su to prognoze tada govorile i to se na neki način obistinilo. Najbolje rešenje koje dalje još uvijek skupo jeste plug-in hibrid, koga vi možete koristiti u određenim režimima manjih autonomija kao električno vozilo, recimo u gradskoj vožnji, ali ipak kada se otisnete na neko duže putovanje, možete da koristite i prednosti motora sa unutrašnjim sagorevanjem, odnosno brze dopune goriva i tako dalje. Međutim, ta vozila su još uvek skupa. Ukoliko se u tehnologiji baterije, odnosno čuvanja energije, načini značajan iskorak, mislim da će doći do većeg pojeftinjenja tih vozila. A može li onda umeđu vremenu, ukoliko sama tehnologija ne bude jeftinija, država nešto da učini da stimuliše iz ekoloških ili drugih razloga? Recimo, pričaju za ovu Pandu, koju Stellantis najavio da će proizvoditi u Kragujevcu, da bi mogla da košta čak i manje od 25.000 evra, s obzirom na svoju klasu i veličinu. Da li bi to pomoglo širenju, kako da kažem, kulture električnih vozila? Znate kako, najavljena je neka početna cena za električni Fiat od 25.000 evra. U subvenciju države koja se trenutno daje od 5.000 evra, on bi mogao da uđe u onu kategoriju vozila ispod 20.000 evra, što bi za električno vozilo bilo konkurentno. Druga stvar, koliko je naša platežna moć da mi i tom izazovu na neki način priđemo, ali u svakom slučaju, ako bi ta cena bila u subvenciji ispod 20.000 evra, to bi već bila konkurentna cena ne samo u Evropi, nego i u Srbiji. Nemate mnogo velikih proizvođača, osim ako po najavi zvaničnika Stellantisa Kinezi naprave takav prodor, da vi i na našem tržištu imate vozila koje će koštati možda ispod 15.000 evra sa natriumskim. Ako Kinezi, što ste sami pomenuli, da i zapadna industrija svesna toga dođu sa novom, jeftinijom tehnologijom, to bi moglo da bude sad možda revolucionarno ili ne, da natera i druge da... Svakako. I to je već neke evropske proizvođače nateralo da ulože dodatno ulaganja pre svega u tehnologije baterije, ali i u vodonične strategije, odnosno vodonične tehnologije koje postoje već duži vremenski period, ne napreduju možda tom brzinom kako se očekuje, ali ne zaboravimo, vodonik je najmasovniji atom u vasionu. Goriva, potencijalno goriva kojeg imamo najviše. Jest, svakako. Na drugom mestu to bi bio natrium, zato što ga isto imamo u prirodi i ekološki je potpuno čist. Isto pre par godina kad smo pričali, pomenuli ste da postoji jedna teškoća, a to je psihološki odnos prema novim tehnologijama i prema električnom autu. Naravno, znači se to zato što ovi klasični automobili postoje čitav vek, ljudi ih vole, znaju sve o njima i tako dalje. I sad imamo ono najvozački. Kako se to održava? Postoje majstori za to. Koliko to traje? Pa do onog što ste i objašnjavali. Dobro, ja sednem i vozim koliko. I koliko dugo punim. I tako dalje. Jeste primetili promenu u poslednjih par godina da su ljudi fleksibilniji da prihvate? I jesam i nisam. Evo, u tom smislu jesam. Kada se govori o performansama električnog automobila, svi su oduševljeni. Svi su oduševljeni tim ubrzanjem. Čak i kod malih gradskih električnih automobila, ta ubrzanja su znatno bolja nego kod konvencionalnih vozila. Nečujan je potpuno. Nečujan je i vrlo brzo postiže neke brzine srednje, znači 50 ili 100 km na čas. Znači ima enormno bolja ubrzanja. Međutim, ono što na neki način jeste faktor koji deluje suprotno na vozača, jeste kako upravljati autonomijom tog vozila. Jer ako vi vozite agresivnije, sa velikim ubrzanjima, onda se autonomija drastično smanjuje. I vi onda se vozite u vozilu koje postiže veoma dobro ubrzanje, to vas vuče, a onda autonomiju, kad posmatrate koliko vam je ostalo nepotrošene struje, ona drastično zna da opadne. I onda nailazi onaj strah, da li ćete stići do sledećeg punilišta. I sad, na kraju, samo kratko bih vas pitao, dokle god to ne zaživi, infrastruktura i ostalo, vidi se, po medijima se čuju mišljenja da ako kupujete, možete priuštiti električni automobil u Srbiji, bolje ćete proći ukoliko živite u kući, imate dvorište, garažu i tako to, nego ako živite u zgradi, pre svega, lakše možete da organizujete punjenje dok ne vozite auto. Da li je to tačno ili ne? Pazite, to jeste tačno. S druge strane, pominjali smo one subvencije. Ima još jedna nevidljiva, po znacima navoda, subvencija, jeste cijena električne energije u Srbiji, koja još uvek
niska. I vama je onda pređeni kilometar prilično povoljan da se električnim automobilom, što već nije slučaj u nekim zapadnoevropskim zemljama, pogotovo ako ga punite na javnom punjaču. Tako da, s te strane, to je dobra varijanta, pogotovo ko može to da priušti u svojoj garaži ili u svom dvorištu. Međutim, ja bih hteo da napomenem, kad već govorimo o vozilima, da možda treba da malo promenimo naše navike. Da, recimo, ne sedamo u svoje vozilo za kratke relacije. Kilometar, kilometar i po. Bolje prošetati. Bolje ići peške. Dobro i za zdravlje, dobro i za psihu. I na neki način sami da menjamo svoj pristup ka očuvanju životne sredine. Znači, da ne bude upotreba motornog vozila pod obavezno. Nego da menjamo naše navike kao što to neki menjaju ne samo u Evropi, nego u drugim delima sveta. I mnogo bogatija društva od nas pa to rade. Voze i bicikli i više šetaju, manje koriste vozilo, pogotovo za kratke relacije. Hvala mnogo na ovim savjetima i mišljima kao što ste govorili za dnevnik. Gost dnevnika bio profesor Mašinskog fakulteta Ivan Blagojević.